čast mi je i zadovoljstvo što mogu jednom ovakvom skupu da se obratim ispred institucije koju predstavljam, ispred Pirotskog upravnog okruga. Kako je potpredsednik Euroregiona Nišava, domaćin ovog dešavanja, gospodin Vladica Vučić, nije ni čudo da Pirot bude domaćin prve akademije za lidere prekogranične saradnje Saveta Evrope u pograničnom regionu Srbije-Bugarska. Kao pogranični okrug, nas povezuje neraskidiva veza dobrosusedskih odnosa, od kojih pokazalo se kroz vreme imamo izuzetnu korist. Građenjem čvrstih veza, kroz reformu lokalnih samouprava, dobijamo jaču poziciju kod prekograničnoj saradnji, što nam dalje otvara mogućnosti novih projekata koji će kroz realizaciju doneti benefite za obe strane. Verujem da će ova trodnevna akademija biti samo odskočna daska za dalju saradnju. Želim vam prijatan boravak u našem gradu i uspešan rad.